tokom avgusta nas čeka nov projekat sa Helpom i imat ćemo organizovane inforadionice, nekoliko će biti u samom gradu, reći o novim grantovima koji su namenjeni kako za opremu, ali bit će i kombinacija nekog modela koje podrazumeva finansiranje stažiranja nezaposlenih lica kod određenih poslodavaca, tako da će poslodavci imati mogućnost i da angažuju besplatnu radnu snagu, ali da ujedno, ukoliko zadrže tu radnu snagu, dobije mogućnost da im se odobri i određeni grant. To je novina u saradnji sa Helpom? To je novina, to je sasvim nov projekat koji do sada nije bio realizovan. Mi smo imali sa Helpom neku drugu priču početkom godine, kada je reč o samo o grantovima, sada se to proširuje, tako da je jedan složeniji model, ali sa većim obuhvatom lica i sa daleko većim budžetom.